A je kdo med vami, ki ni bral Biblije? Pa jebate, med same komuniste sem padel. V Bibliji piše tako: in ustvaril je najlepšega, ustvaril je najsvetlejšega. O kom govorim? O Satanu hudiču. Vsi tisti, ki se izdajajo za svetlobne bojevnike, bojevnike svetlobe, ja pa komu drugemu služijo, če ne hudiču? Na čem je, kaj je na nas, da mi to prepoznamo? Kaj ti nihče ne govori o duši, o ljubezni, o bratstvu, o skupnosti, a razumete? Vse so to izumetničene lutke, ki so pod hudičevo oblastjo. Amen. Kako sam rekla u jednom od videa, mislim da je to bilo u gostovanju kod Profe podcast, kada me je pitao nešto o toj duhovnosti, kada sam rekla nemojte me to pitati, tamo su gore sve glumci Oskarovci, sećate se te izjave. Ubedit će vas da ne znam s kim pričate i ne znam šta doživljavate i bit ćete ubeđeni da je to istina. A niste ni svesni s kim ste razgovarali. Vodite računa, budite svoji na zemlji i uzemljeni. Ne šetajte se četvrtom dimenzijom, to nije naša dimenzija. Ne kupite te arhontiće i koje kakve spodobice na svoja pleća. Sedite i gledajte realnosti u oči i razmišljajte kako da je prevaziđemo. To je danas naš put. Ne uspavljujte se ničim. I ne dozvolite da vam više pričaju bajke. Bajkama vladaju vama hiljadama godina. Vladali su i Atlantidom. Oni su uništili Atlantidu. Znate čija je bila Atlantida? Ant je bio vođa Soraba. Upravo su otišli sa predela današnje Ukrajine i Srednje Evrope na ta ostrva. Oni su ih uzeli pod svoje, isto tako tehnologijama i šarenim lažama kao i nama danas su pričali bajke dok ih nisu naterali do kanibalizma. Jel danas vlada kanibalizam? Da li bogati služe ljudsko meso i meso beba u skupocenim hotelima i restoranima sveta? Da ne pričamo o adenohromu, to ne mogu više ni da pominjem. Pitam vas kakva zverstva su na planeti danas. Pa je li to nova Atlantida? Jeste, živimo u tom dobu. A ono što sam vam rekla za religije, znate li ko je bio Jahve? Zapovednik kosmičkog broda sila tame. Ništa više od toga. Toliko ružan i gadan da ga niko nije smeo videti. Pa je zato u Bibliji ona prva zapovest: nemoj činiti lika moga i ne klanjaj se drugim likovima osim mene. Ko je smeo da uđe da vidi Gospoda? Samo posebno obučeni, kako se kaže ovi? Svećenici. Ali sveštenici su drugčije zvani. Rabini su, vrhovni rabin je samo smeo da uđe da ga vidi i to sa specijalnom odećom i prslukom oko sebe zbog zračenja. Užasan je bio. Da li znate za koga je pisana ta Biblija i religija? Nažalost, pravoslavlje danas, isto kao i katoličanstvo, sve je to jedno te isto. Prepisivanje, nema više ništa od nekadašnjeg svetosavlja, nema ništa od pravih religija. Druga stvar koju stalno napominjem, mi Sorabi, Raseni, Rašani, šta god, kako god hoćete da nas zovete, nikada nismo u prošlosti imali religiju. Imali smo običaje i načine i ustrojstva ponašanja i življenja. To su bili saveti za dobar život i preporuke, a ne religija. Pa kako vam sad liči religija kada mi pričamo? Da se u religiji spominje kao vrhovni bog
zapovednik broda sila tame koji se spustio na zemlju. A piše vam lepo u Bibliji kako je oganj živi padao na zemlju, pa su svi popadali pa nisu mogli da gledaju. Jel to nije opis silaska kosmičkog broda? Nismo toliko zaostali da ne znamo da tumačimo. E sad vidite šta su religije danas. Sve. Još mogu da skinem kapu islamu, još ih je Muhamed i malo prešao, da ne kažem lepšu reč. Malo ih je pa je još islam i profinio u odnos, da vam ne pričamo još te detalje. Lelo, kad pogledaš tih, kak se kaže, estihologija, je li? Jeste, eskatologija. Estahologija. Kad gledaš estahologiju Kurana, je li? Jeste. Pa ove prave duhovnjace što znaju to tumačiti, onda vidiš da je to od svih kao religija najbliže istini. Istini, jeste. Bez obzira što oni Boga zovu, ali oni Boga zovu Allah. Ja? Ne zovu ga Jahve. Zato su sada u nemilosti. Čak ni za lame, tibetanske religije, apsolutno u neku ruku su čistije što oni ne priznaju Boga na način na koji to priznaju ove religije, ali su opet u službi tame. Da vam ne pričamo, sigurno ni Mira ni ja ne pričamo o religijama ovako zato što ih ne znamo, nego zato što smo ih dobro proučili. I još nešto, Lela. Da bi svako od vas mogao prepoznati te laži i manipulacije, potrebno je uraditi samo jednu stvar. Zašto svi meni govore o šećeru? Zar nisu kurve? Zar nisu sotone? Koji kurac mi ne daju šećer da ga ja kušam? Kad ja probam šećer, ja znam šta je šećer. Koji će mi onda vera u to što oni trabunjaju? Nepotrebna je. A oni cijelo vrijeme samo govore o šećeru ili o gorkome, o pelinu, a nikad ne daju nikome da to proba. Popovi, lopovi, da su i neka nestanu sa zemlje. Amin. Evo, naša poruka je: okrenimo se živom čoveku i okrenimo se Bogu u nama. Jer verujte, ono što mi nazivamo Bog je nešto što živi u svakoj našoj čestici i pori. Ne treba nam religija da bismo verovali u Boga.